Saobraćajna nezgoda dogodila se u nedelju 22. oktobra oko 13 sati u ulici Bogoljuba Uroševića Crnog. Jedno lice je lakše povređeno prilikom sudara dva automobila. Kako nezvanično saznajemo, oba automobila su se kretala iz pravca Obrenovca ka Urovcima, a do udesa je došlo kada je vozač automobila marke Volkswagen krenuo da pravi polukružni okret i ušao u traku devojke koja je upravljala automobilom marke Citroen. Na oba automobila je pričinjena veća materijalna šteta, a pripadnici saobraćajne policije su obavili uviđaj.